Ko tebe trpi ovako? Ko šta kalemi? Bundeva. Šta je to? Šta se dogodilo upravo? Ti si na 29. hipotermiji. Toliko ljuto, Marija! Ovo je otrov. Terorišeš me, Jovana, od 8 sati. Stani. Ajde, 12 sati. Znaš koliko je u Beogradu? 9. Pa za... Ajde, ajde, mora. Išla sam da pljačkam. Krala sam doručak. Rekao mi čovek ovako. Ma'am, it is not allowed to bring food from here. Ja sam malo trepucnula 2-3 puta i onda je on rekao, but it's allowed for you. Donela sam ceo restoran, ti konjošaš tu i krmljaš, ustani da jedeš, idemo na plažu, pogledaj. Inače ja odo sama. Ajde. Da mi kažeš, jel imaš brufen? Brufen ti treba? Da. Zašto? Boli me stomak. Brufen je za stomak. Nego? Kako te boli stomak? Na kakenje ili na varenje? Na varenje. Žarudac te boli? Ne znam. Ajde jedi pa kako, pa ćemo da vidimo šta je. Jel možeš da izađeš iz sobe i da sedneš da zapališ cigaru? A možeš ti da o***aš od mene više, samo igraš pipirevku sa mnom od danog jutra od 6 ujutru. I ti sedi napolje, doći ću Jovana. Sedi zapali cigaru. E, ne mrdaš! Da, molim te, idi, sedi zapali cigaru, ja ću da ustanem, evo budna sam, molim te, od 8 jutro marširaš po sobi. Za batine. Ja sam ustala ko vojnik, ja sam ustala ovako iz... A što sam ideš da... ...u stajaći položaj. Pa ti si skočila. I što da krade. I krala sam. Dobro, ajde, ide, puši cigaru, sad ću da ustanem. Odmah. Stani odmah. Nećeš ti meni da ležeš u 6 više. Ima da popiješ 4 Xanaxa. Pre podne i 4 uveče. Kako zalazi, tek smo ustali. Zalazi. Zalazi. Zašlo, sve zašlo, gotovo, znači, povrčenje, ko tebe trpi ovakvu, jesi ti ovakva svako jutro? I magla se spustila i sve! Jeste, evo i sneg počeo da pada! Susnežica! Dobrodošli u novi video. Šta tačno sad hoćeš od mene? Evo, ustala sam. Ne sam. Namažeš, zineš, žvaćeš, probutaš. Namažem, zineš, žvaćem, probutam. A gde žurimo? Po skije da idem, šta? Pa da se šetamo, da dišemo malo snaga, da grčemo nogite, malo soro. Šta misliš, ću da idemo u WC od lubenice? Ovo, ništa, da ovog jogurta sa granolama hoćeš. I lubenicu, i granolu, i jogurt. Sve da se prošetiš. I pampers. Da kupimo? Slušaj, devojko, trenutno je 11... 23. Rekli su da će da se skloni ova jahorina. Do jedan. Znači nema žurbe. Da polako malo se probudim. Vidim ko sam, šta sam. Skuvam kafu. Razumeš? Idem u WC. Ti to sve što hoćeš možeš i bez mene. Ako gori kuća. Kad gori kuća, pa šta je problem? Sedi gledamo malo. Jutarnji dnevnik, da vidimo šta kaže krizni štab. Ti odlaz. Džem od pomoranđe. Ili od... Ovo je kupina. Malina. Raspberry. Malina, kupine su crne. Onda malina. Ništa, ljudi, ovde je trenutno stepeni 25 i uskoro treba da bude 31 za sati. Da znaš da volim samo ovu benicu. Kako se ovo drugo zove? Ima. Ovo je ananas dinja. Moj? Ananas dinja. Kak ananas dinja? Imaš ananasu dinju i uzaranu dinju. Kak ima veze ananas i dinja? Kalenija, dinja i ananas. Molim? Kako? Kalemljena. Šta kalemljena? Pa miks. Ko šta kalemi? Kalemi se ananas i dinja i tako se dobije ananas dinja. To je vrsta koja se zove ananas dinja. Okej, možda mi sljedeći put da mi doneseš tamo lubenicu. Šta je ovo žuto? Zeleno. Ananas dinja. A šta je ono žuto?
A šta je ono što se jede kada je onaj praznik u Americi? Čurka. Ne čurka je ona. Koji kraj? Ono što ima unutra semenke. Šta? Papaja? A nije. Ide u rernu. Bundeva. Bundeva. Šta je to? Bundeva. Je li to voće ili povrće? Dulek. Dulek? Nije dobro, šta će da sad? Nevalje. Nevalje. Zašto? Za plažu. Mislim, piše da je 28 stepeni. Mislim, u majici sam ja, okej, okay, jasno nešto prijatno. Toliko su napanjili klimu sinoć da mi već treba defrinol. Ma ništa bre, idemo na plažu, ležemo, gledamo u vodu. Pa šta sad, pa bolje 26 stepeni i malo ove maglice nego kući minus 2. Realno. Kako smo ispekli? Hajde, šta čekaš? Jedna kartica je kod mene, druga kod tebe. A kod tebe? O, hvala ti, hvala. Piše keep distance, Jovana, nemoj da si mi prišla. Ovo je ovako. Gledaj bre u zid. Fik svuda gledaš bre. Pepeljaru. A ko će da stisne ovo? Ti si bliža. Što je vruće? Šta je ovo, Jovana? Molim? Jovana? Možeš tačno da mi objasniš o šta se dogodilo upravo? A to što probija kroz zaborke. Probiva? Vidi, vidi. Gdje si bila? It's up to you. You can decide where do you wanna go. Eno ga tamo pul. Hoćeš tamo blizu fiksa, jel? Kraj one danice. Pa, malo ćemo da gubimo od ovog vodopada. A što mi smo išli da vidimo i tamo šta je? Pa što sam uzela peškire ovde? Da. Da me z***aš ti? Ne. Mogla sam da uzmem peškire onda i tamo, a ne sad da nosim i peškire i kafu i aparat. Znači da nas neko uhapsi. Daj ću da mi te peškire, daj mi peškire. Pa neću, imaš ti torbu već. Ne, daj ti meni peškire. Šta kao ne sviđa nam se ovde, a? Ne, sviđa nam se, nego zašto da spustimo do peta? Kad možda tamo gledamo na more i sve imamo ovde. Aha, ovo smo sad obišli samo. Izvolite, damo. Gde ima bazen za mavu decu? Da idem da se ja tamo kupam. Zato što ja ne volim da plivam. Ja samo volim da se kutrljam. Evo ga sunce, brate moj. Ali ja sad osjećam 30 stepeni. Osjećam, ne 30, ali 28. Da, probija. Boris. Dobro, dobro, dok god nije hladno, mislim, sad mi je već, sad mi je već vrućina. Idi vidi vodu, ne mogu, mrzim, ja idem, daleko mi je. Ajde. Glečer. Ledena. Ledena? Da. I šta sad? Sad. Na bazen. Na bazen. Znači, Kako bi to znali da nismo provali? Dobro, ajde. Hoće ti ideš da idimo očinu? A ja mislim da treba da proveriš sad i ovaj glavni bazen. Nije mi možda ni čudno što je hladnjikavo malo u martu. Evo, možda ja nisam realna, meni je sve hladno. Ali... Dobro, ti se Jovana kupaš u 42 stepena vode. Dobro, šta je piješ to? Da vidim. With honey, flavor. Basil seed drink. Šta je ovo, Jovana? Možda semenka od bosiljka. Jebate, Saša. Drži ovo. Realno, malo me bole kockice od jučerašnjeg leta, obzirom da smo leteli ekonomsko... Obzirom da je spavala 28 sati. Ja spavala 28 sati? Pa ti si prespavala cijelo let, budalo, ja sam spavala, ako sam spavala 40 minuta, daj Bože. Uglavnom, leteli smo kompanijom Fly Dubai, mislim da je to jedina kompanija koja trenutno leti iz Beograda za Dubai. Ne znam da li leti Air Serbia za Abu Dhabi, mislim da da, i onda se ide nekim prevoznim sredstvom, autobusom ili čime već do Dubaija. Mislila sam da je Fly Dubai onako neki baš low cost
company, kao valjda navodno i jeste, ali tako? Ili jeste, oni spadaju pod low cost. Ok, uglavnom moram da pohvalim Fly Dubai, dakle izuzetno čisti avioni, bez ikakvog problema i bez ikakvog kašnjenja smo poleteli, sleteli, stigli. Čak su nam dali onu pastu lepo koja je bila ukusna, od koje sam ja išla do danas, znači od 12 sati, 4 puta u toalet, tako da sam zadovoljna, zadovoljna sam time. A ono što mi se na primjer ne dopada je sljedeće. Biznis klasa u Fly Dubaiju, povratna karta je 2000 eura i mislim da je za tu vrstu biznis usluge da je to pre skupa cena. Iz prostog razloga što za, ne znam, nekada kada imate sreće i za 2500 eura možete da letite za Ameriku, bilo da je LA, Chicago, San Francisco ili bilo koji drugi grad do kojeg, na primjer, letite 13 sati umjesto 4,5 do Dubaija, gdje imate mogućnost i ono fully flat i kreveta i da legnem, da odmorim koske malo i tako dalje. Tako da to je jedina stvar koja mi se ne sviđa i smatram da je plaćanje te biznis klase čisto bacanje para ili lečenje kompleksa, nemam pojma. Dakle, ja plaćam biznis klasu, ali kada letim i kada putujem 15 sati, gdje moji diskovi ne mogu da podnesu toliko sedenja, tako da, ali sve ostalo, sve ostalo idu sve pohvale za Fly Dubai, tako da, I like. Jovana, popušila si dvije kutije cigara od jutros. Došla si na 28 stepeni, pokrila si se peškirom jer te je sramota, ne znam samo koga tačno. Prema tome idemo malo da se okupamo sad. Ajde, temperatura vode 29 stepeni, idiote. Ti si na 29 u hipotermiji. Ko šta hoćeš ti ideje, ne razumim. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something bad features. Polazi, ajde. Koknula je žena litar i po piva. Nije, i litar, odmah problem. Litar i 250 miligrama. Mililitra. Došao je čovjek da nam da upgrade za best view, best room, best this, best bla bla. Prijatelju, hvala ti, a sad moramo da se preselimo. Odmorili smo malo koske i sada idemo da malo šta? Pa da se zamezi malo nešto, tako? Ne izgleda tako. Ali, tako jede sa viljuškom. Zašto? Zato što je izuzetno kalorično, dakle ova mala posledica koja kol kapi za oči je dovoljna da ne jedete 4 dana. A zašto to govori? Zato što je plaćate i nećete im... Toliko je plaćate da nećete imati leba da jedete 4 dana. Lako ovako viljuško na vr. Znači, ne cijele viljuške. Na vr. Ovako se uvrčio. Nemoj da vam je ispalo kanulo slučajno. I onda ovako radite. Ovo je toliko ljuto, Marija! Kalorija toliko ima da vam imate povraćenje uma, šećer, udara u glavu, pršti sve. Dakle, samo je bitno da se polako to taloži, ovo pojedete 4 dana, nijente ništa. Careful, careful. I dovoljno to? Absolutno. A za mene, salata. Island chicken. Aj. It's hot, huh? Yeah. This plate is hot. So okay. Super hot. So we're also ready. Listen. We are ready. Yellow. Are you ready? Nice. Oh, okay. Yeah. Thank you. Jesi sigurno da ti je dovoljno? Da. Sve ću pojesti, ovo vidjet ćeš. Konačno video u kojem ne jedem samo ja. Krmaljamo u paru. Jedna tikvica. Tikvica je top. Ovo je
prvo, jako ljuto. Nije ljuto. Drugo, kao jako da se ga močio. Ovo je otrov. Ovo je otrov. Jovana. Moram vam reći da je moj orange chicken bio ludilo. Kaže da je moje pile bilo pile u jafa keksu. Tako na srpskom kaže, pile umočeno u jafa. Što nisam pustila da ti donese krilca u onom sosu? Da izborim ovdje, da mi poklopa se bilo. Da. Pa ne bijelo. Da li bi ja bila sreća da ti ne večeraš? Pa bilo bi mi malo žao. Ajde idemo malo da prošetamo, da potrošimo ovih 6000 kalorija. Ajde. Ljudi, imamo problem. Houston, we have a problem. Ja inače ne pijem, okej? Okay? Ali nekad imam čajf da popijem čašu vina ili tako nešto. I ovdje je uglavnom drama za alkoholna pića. Da se kupe van hotela ili bilo gdje, tako da smo došli u hotel da ja popijem čašu vinceta. A šta ćeš ti? Alo? Drunk. Šta? Kafe drunku. Ja ću pivce opet. Hoćeš ti vince? Ja ću vince. Ajde, onda ćemo dalje. Ajde, može, ćeraj. Uništila mi je kolač. Ti si toliko razmažena. Jovan? Ma, evo. Vozili smo se u taksiju, taksista je neki ludi čovjek, gdje smo maltene udarale glavama u prozore. I sad je njoj bitniji kolač od moje glave. Malo ne izgleda lepo, ali svakako će biti jednako ukusan. Ide u taj svoj želudac. Evo, samo je sažvakan umjesto tebe. Ok, ljudi, uglavnom, došli smo u kući, moj kolač je potpuno propao. Popili smo pićence, idemo da spavamo. Propo. Ako je ovo kraj ovog videa, onda like, share, subscribe i bye. Ukoliko nije, vidimo se ujutro. U svakom slučaju, laku noć.